24 godine ima Kristina Režina, dolazi nam iz Banja Luke, drugi put za redom. Prošle godine je bila do drugog kruga došla. Pazi kome zavidiš, prva pesma Lepa Brena, pored mene je Kristinina mama. Dobrodošli. Hvala. Prošle godine je Kristina bila u timu kod? Kod Viki. Kod Viki? Viki. Počeli pripreme i onda u drugom krugu je imala došla. Imala je 4 glasa i u baražu. Aha. A dobro, šta se? Stajala sam tamo, stresna i sama, slobodna, nikome kriva ni dužna. A ona se ljubila sa tobom i ne znam zašto činila se tužna. I čega sam bila tako žena ni sada ej, ne bre, vidim. Ej bre, duete ovo katastrofom! Čekaj refren! Pa poček na tebi da joj, da je zavidim. Znala sam o tebi, znala sve, pala ti na rudi ledene, tamo samo tu gde ljubiš koža je kusa. Ajde ti stali. Stala sve. Čekaj. I na sve pristala. Samo jedno sam mnogo je niska, zere me je niska. Panik. Nije im se dopalo. To je bio Panik Taster, ako nisi upoznata. Evo čućemo ko je pevao. Kristina Arežina, Banja Luka, Bosna i Hercegovina. Kristina, dobro večer, Kristina. Dobro večer. Jel 24 godine? Sad sam jasna. Joj, mnogo je bilo. E, Tim. Baš si brzo ona dobila panik tebe, taske. Da, sad sam da. Mi tek prepoznala već, kad se nas smijela. Kod koga je bilo? Kod mene. Kod Violete. Pa kako si pripremala, tako i prošla ovu godinu. Ma, ti kad ne bi meni nešto šuknuo, ne bi bio živ. Kakve veze ima šta sada njena priprema za ovu sezonu sa onim što je radila? Prvo, ne kaže se šuknuo, to je jedna, nego ružna, kako se kaže? Jedna ružna reč. Ja. Ti vidiš koliko se ja trudim iz emisije u emisiju da moj trudiš. Vokabular bude zaista na nivou jedne ovakve emisije. Da, da, da. Jadna da, je onda da, emisija da, da. Ako ti je vokabular na nivou ove emisije, ali ajde. Tako između guzice, guzmetine. Yes. Kudata, afganistanski hrt. Ali to su najlepši komplimenti Jelena koje sam mogu dobro, da, kako zoveš ovo, ovo čudo? Sisice. A ko je prozvao to? Ovo? To što aha, to. Nisi ti, nego je on. Ne, nije tačno. To je Marija prozvao. Dobro, ajte, dogovorite Marija se ko je prozvao. Ko polaže autorska ma, prava? Ma Popović ja je prozvao. Ja sam uvijek govorio Čašica. Da, da, da. Ne, ne, Čašica. Ja. Čašica. Uvek govorio, na akademskom. Nazvao si ih sisetine jednom. Čašica, a možda bude i Sašica. Sašicu, da. Stavite. Stavite Sašicu napred. Sašicu. Stavite Sašicu na mesto. Da, dobro. Pa ovo sve, ja. Hrtko. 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 Šta? Hrtko. Ti si hrtko. Afganistanski. Baća ne objasnio. Ja sam tele sela tamo negde i sad još ti sam prepoznao. Kompliment čoveče afganistanski. Ništa. Jedan od najlepših pasa. Kristina, ej, alo bre. Pa, šta si počeo pričaš sad o psima? Gotovo, pa kad vidiš da sedim pored nje. Pored psa. Žao mi zbog... Dobro, ovo je naš psa. To je to, žao mi je. Ne, ne, ostao je posljednje, da ili ne? Samo kažeš da ili ne? Ne. Ne. Kristina, a grešiš. Grešiš, Ivan. Da. Hvala.